Matori mi kažu da još nije vreme, suviše sam mali da imam probleme, a ja samo želim da mi se objasni gdje li je taj pubertet i zašto li kasni. Gdje je prva ljubav koju tako hvale, zašto ne obuzme malo i nas male. Nađite mi curu, hoće da se ženim. Isto je dobro, aj aplauz. I ti si nam rekao stih, ajde ponovi. Otvorio sam prozor i mrak je ušao u sobu i sve je pojeo, samo nije pojeo, samo nije pojeo Gordanin palac u ustima. Šta radi Gordana? Tako je. Ajmo aplauz. Može. Iz osmeha ljubav niče, on napaja usta suva, osmehom se drugar stiče, osmehom se drugar čuva, osmehom se tuga leči, osmeh greje suva jutra, osmehom se neko spreči da još bude grublji sutra. I najlepše lice meko, bez osmeha tvog posivi, po osmehu znaš da li neko životari ili živi. Nekad osmeh bitku bije i presudno bude važan, ali bolje je da ga nije ako je bez duše lažan. Svaka ti čast.